Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Game Dev Burrito podcasta koji snimamo u Ubisoft Belgrade studiju. Ja sam Srđan, voditelj ovog podcasta, a danas nastavljamo sa predstavljanjem različitih profesija koje postoje u game developmentu, a i u našem studiju. Tako da ćemo u današnjoj epizodi pričati o UI artu i sa mnom su dvojica UI artista iz našeg studija, pa hajde da ih upoznamo. Ćao ljudi, hvala vam što ste došli u podcast i možete da se predstavite na kojim pozicijama radite i na kojim projektima radite ako smete da podelite. Ćao, ja sam Ilija, u Ubisoftu sam oko 3 godine, skoro je bilo baš tačno 3 godine. Radio sam na Skull & Bonesu i na nenajavljenom projektu, tako da to je manje više to što mogu da kažem. Dobro. Ćao svima, ja sam Luka i radim trenutno na poziciji UI artist. Malo više od 2 godine sam u Ubisoftu i da sad sam radio na 2 releasovana projekta. Prvi je Riders Republic bio, drugi Assassin's Creed Mirage. Hvala ljudi, mislim čestite na projektima Hvala. Na kojima ste radili, pogotovo na najskorijama, to je Assassin's Creed Mirage. Pa, možete da nam kažete nešto malo više o tome kako ste uopšte došli u game dev, odnosno Ubisoft? Da li ste se školovali za to, da li ste želeli to ili slučajno? Pa nekako... Završio sam arhitekturu, što je onako totalno hektičan način da se usmeri karijera posle škole za dizajn i crtanja. Nekako sam htio da budem inženjer. Onda sam upisao master za unutrašnju arhitekturu. Tu sam onako već malo krenuo da kapiram da možda to što arhitektura meni možda ponudi baš i nije ono što mene može da zanima u tom nekom smislu. Imao sam sjajnu profesorku na masteru koja mi dozvolila da mi tema mastera da bude cyberpunk, pa sam već tu nekako malo uplitao gaming koliko sam mogao u to. I po završetku faksa mi je druga rekao, kao vidi tamo u Ubisoftu nešto okačio za level design. I ja uzmem, prijavim se i dobijem, žao mi je poruku, već je mesto zauzeto i tu sam malo smorio, međutim mi rekli kao imamo još jednu poziciju otvorenu ako te možda zanima UI, koja je bila super zato što sam tokom mastera paralelno radio nekom jako malom mobile gaming studiju gde sam igrom slučaja radio neke ilustracije i UI i jedan test, nekoliko intervjua kasnije i upao sam u Ubisoft. Znači, došao si baš na poziciju u UI-u. Da, da. A izvim, mala digresija, moram da odskočim od našeg rasporeda, ali me zaintrigiralo ovo što si pomenuo, da si teo se prijaviš za level design. Da li je lako prebaciti se, na primjer, sa pozicije level designera u UI team u gamingu? Pa, nekako smatram da je UI kao tematika prosto podobna za ljude različitih zanimanja i to je nešto što bih jako voleo da ljudi razumeju da to nije nikakav bauk i da su to sve stvari koje se uče i da u suštini pozadina, nebitno da li je formalno obrazovanje ili stvari koje te zanimaju, nisu toliko bitne za to. A što se level dizajna tiče, to je onako potpuno jedna nauka za sebe koja mi je fascinantna i dan danas, iako se, da kažem, profesionalno bavim UI-em, tako da to je manje više to. Dobro. A Luka, ti kako si dospio u game development? Nekako ulaznica za game dev sa moje strane je bio grafički dizajn. Kad sam završio srednju školu, bio sam poprilično neusmeren oko ičega, ali sam znao da volim da crtam, volim onako vizualne stvari, tako da sam krenuo sam da eksperimentišem sa Photoshopom i drugim nekim softverima koji su vezani za 3D. I nekako to mi je bio prvi kontakt zapravo da se ti softveri koriste kao i u game dev industriji. I kad sam video da se otvorila praksa za UI art u Ubisoftu, nekako sam odlučio da uradim leap of faith i da probam da se ubacim u game dev, jer na kraju dana baš sam strastven oko video igri i generalno mogao sam na toj poziciji da spojim strast za dizajn i strast za video igre i the rest is a history. Dobro, a reci mi, šta je UI u gamingu? UI u gamingu, širok je spektar same definicije, ali u suštini svi vizualni elementi sa kojima igrač može da vrši interakcije sa mehanikama u igri, sa svetom u video igri i sa samim i narativom i pričom. Tako da to može biti sve počevo od menija, dugmića, listi sa informacijama, tekstova, ikonicama, teksturama, lista nema kraja u suštini. Dobro, a recimo Ilija, šta čini, na primjer, dobar UI u jednoj igri?
E pa to je malo onako nezakonno pitanje, zato ali što... Ali sam da pitam, hoćeš da pričaš iz ugla UI artista ili iz ugla igrača? Pa možda mogu oba, kao zato što nekako je dosta, dosta ovaj pitanje interesantno, zato što čini se da sam negde pročitao da o dobrom UI-u se nekako ne priča puno, nekako, ja makar nisam do sada, kad sam sa svojim prijateljima pričao o igrama, nekako je rekao, jo, što je dobar, onaj UI, baš mi se dopao, ali međutim, svaki put kada neke stvari ne rade zbog UI-a, tada se priča o UI-u. I zbog toga je to možda eto, malo, malo nezahvalno sa te strane, jer UI, ako je dobar, ponekad možemo da kažemo da ga i ne vidiš, zato što toliko je dobar, toliko ti fluidno sve funkcioniše, komunikacije sa tim virtualnim svetom koji smo napravili, tako da sa te strane UI dosta bitan, ali nezahvalan za nas artiste. Dobro, znači eto, negde najprostije rečeno u stvari, dobar UI omogućuje fluidnu komunikaciju sa virtualnim svetom. Da, seamless komunikaciju. Eto, seamless, eto, da koristimo stručne strane. Da. A recite mi, da li drugačiji tipovi, odnosno žanrovi igara utiču na sam UI, odnosno na taj neki vizualni identitet UI-a koji, ovaj, evo, kad ti sam primjer pomenuo, radio se na dve potpuno, ja mislim, tipski različite igrice, Riders Republic i Assassin's Creed Mirage. Da, pa u suštini, vizualni stil je nešto što će da bude ustanovljeno od strane art direktora, on će da diriguje u suštini u kom smeru treba da vizuali u igri idu. E sad, što se tiče, na primjer, Riders Republic, velika inspiracija tu bila sama ta kao buntovnička estetika, atmosfera, onako, mislim, uglavnom su kao skateboard i BMX u pitanju, tako da ono, to su neki, to je atmosfera koju je direktor hteo da prikaže kroz, na primjer, upotrebu spreja, kroz skoro sve UI elemente ili sa patternima neki koji mogu se vide na grafitima, kao. I također je hteo da spoji te elemente sa sportskim elementima i vuku je veliku inspiraciju od maskoti za NBA logo i tako nešto. Tako da to kroz UI u Riders Republicu baš je ono očigledno, totalno drugačije od onoga od čega je bio inspirisan, ali izgleda savršeno sklopljeno. A s druge strane, Assassin's Creed Mirage, velika inspiracija samog stila UI-a je bila taj orientalan stil u suštini Bliskog istoka i upotreba velike količine tekstura, da svi UI elementi izgledaju onako kao da su podložni vremenu i takođe animacije peska, onako, čisto da se igrač sam imersuje u igru samo. Tako da, definitivno dva totalno različita sveta, ali ono, kad se pogleda sad UI u releasovanoj igri, ono, sve se lepo uklopilo. Dobro, hvala. Pa čini mi se nekako da onda iz ove vaše priče UI artisti imaju ovaj, baš neku raznoliku ulogu u tom productionu, mislim production pipelineu, pa a možete da kažete nešto baš kao konkretno koja je uloga UI artista u Ubisoftu, odnosno u našem studiju na projektima na kojima naš studio radi i gde se vi nalazite u tom pipelineu? Pa suštinski naša, da kažemo, škola UI je onako malo uključuje i tehnički rad, što obično kada kažemo UI, zamišljamo da radimo u Photoshopu, Illustratoru, mockupe i tako dalje, da se bavimo tim art delom posla, ali kod nas je praksa da se mi bavimo i integracijom, što znači da ćemo se praktično baviti na neki način front-endom kroz neke naše, kroz neke naše softvere koje je Ubisoft razvio, tako da i tu ima, naravno, da kažem, u tehničkom poslu postoji kreativna sloboda i to meni, na primjer, ima dosta smisla zato što kada dizajniraš određeni UI i zapravo ga crtaš u Photoshopu, si svestan stvari koje jednostavno ne mogu da rade u tom našem programu u kome integrišemo sve ostalo. Tako da zbog toga mislim da je jako bitno da ne budemo samo, kako kažu artisti, dizajneri, kako ćemo to već po industriji da klasifikujemo, nego da jednostavno znamo kako stvari funkcionišu i na dubljem nivou. Dobro, a recite mi nešto više o radu samog, mislim, kao, je to UI team ili to deo nekog šireg tima, kako funkcioniše taj deo definisanja uloge, definisanja koji su vaši neki dnevni taskovi ili general taskovi na projektu?
Možeš ti, Luka, počne, okay. U suštini, da, uglavnom smo delu većeg tima i sad u zavisnosti od projekta i potreba projekta, ono, imat ćemo stalno i sastanke sa drugim studijima. Sad, negde je to manji broj studija, negde je veći, ali uglavnom oni imaju svoje isto i timove i svi smo podeljeni na određenim i featureima u igri. Shodno tome, svi moramo da budemo usaglašeni oko nekih bitnih stvari, a to je, na primer, UX samo u igri. Stalno moramo da se konsultujemo sa UX dizajnerima, bilo to da su oni to kod nas u studiju ili u nekom drugom studiju. Da, pre svega takođe sa game dizajnerima, pošto ono, njihova je prva i poslednja. U suštini, oni odlučuju kako će feature uopšte da funkcioniše. Oni su vizionari koji ono, dele ideju nama i na osnovu toga mi posle pravimo i mock-up i vizuale vezane za to. I naravno sve to mora da prođe validaciju od art direktora ili nekog lida koji je vezan za UI, da uopšte kao, ok, možeš sad da kreneš da praviš to u igri. Tako da ono, poprilično je bitna komunikacija između drugih studija. Dobro, da, mislim, Ubisoft je poprilično velika mašinerija, da tako da, kažem. Da. Ovaj, naprimjer, na jednom projektu, kao naprimjer sad kad si radio na Miražu, baš dosta projekata, mislim da je 13 studija radilo od prilike. Da. Ovaj, e sad, na drugim projektima pretpostavljam da je isto ovaj, saradnja među većim brojem studija, ovaj, tako da kako izgleda sve sa to, mi smo kao Code Dev Studio, kako izgleda, gde se mi tu smeštamo u celoj toj priči i kako funkcionišemo, onda mi dobijemo šta treba da radimo. U suštini svaki studio će da dobije svoj i mandat, to je zbog čega su oni tu da reše određeni problem i zavisnosti ako završe i mandat, vjerojatno se skidaju s projekta, osim ako se ne otvori velika potreba za još da se nešto uradi. Beogradski studio na Saskridu Miraži imao ono veoma definisan mandat koji realno nije bio jako velik, jer smo mi sve što smo imali u tom mandatu rešili skoro za mesec dana i oni su bili oduševljeni sa time i drugi studiji su bukvalno ono hteli kao, ok, uzmite vi sad malo ovo od nas, kao, ne? Tako da smo ono krenuli da grabimo u nadi da se i dokažemo drugim studijima i super smo se pokazali u tome, zato što smo ono, se dotakli franšize koja je ono prestiž i sad će ono, uglavnom će da sada da nas uzimaju u obzir kad god stiže neki nov projekat vezan za takvu neku franšizu, zbog toga što smo uspeli da se dotaknemo svakog feature vezan za UI skoro. Tako da... Ja sad moram jednu malu digresiju s tobom, da te pitam kad sam vidio tvoj duks sada i kad mislim znam na kojem sam projektu radio. Prestižni duks. Prestižni duks, naravno. Prošlo je sad već par dana, dve nedelje, ovaj, to nije par dana, od kad je Miraž relisovan. Da li si možda čitao neke reddite, review-ove? Jesam i iskreno sam oduševljen sa time što... igrači su konačno spoznali, ok, samo hejtovanje projekta i igre nije rešenje i zapravo su oduševljeni sa onime šta je Bordeaux i drugi studiji hteli da prikažu i uglavnom u poređenju sa Valhalla, na primer, koja nije toliko dobila dobre recenzije, iako je mnogo ljudi igralo, ali svi su imali glavnu zamerku da je predugačka igra. Meni je drago što je konačno se Assassin's Creed vratio u linearan storytelling, gde u suštini ti možeš da playthrough završiš za 20 sati i da imaš ono totalnu sliku i predstavu tog lika kog si igrao i da budeš i zadovoljan sa gameplayom i novim inovacijama koje je Mirage i doprineo. Tako da, ono što sam čitao ima mixed reviews-a, ali uglavnom su pozitivni, većinski pozitivni. No, znači, tako sam ja nešto video, ovaj, i što na našim kanalima, i što da, mislim, da, na Reddit, da. Metakritik i sl. A reci mi, Ilija, ovaj, kako izgleda, na primjer, jedan tipičan dan UI artiste ovaj, u gamingu? Pa to sve zavisi od toga kakve smo taskove dobili za taj dan, ali generalno, pored integracije, naravno, crtamo standardno Photoshop, Illustrator, Figma, Adobe XD, ono, izaberi svoje oružje. Ali u suštini komuniciramo i sa programerima zbog ovog tehničkog dela posla i naravno sa UX ekipom koje se bave konkretno kako će igrač doživeti interakciju sa korisničkim interfejsom i sa game dizajnerama koji su zapravo ono,
glavni ljudi za izmišljanje igre, oni zapravo, oni su igra. Ja uvek nekako polazim od toga da game dizajneri su igra i oni je izmišljaju, a mi im nekako ili ostvarujemo želje ili malo narušimo sneška u zavisnosti od toga da li nešto samo možemo ili ne možemo tehnički da izvedemo. Dobro, na primjer sad vas dvojica radite na različitim projektima, to znači da nemate nikakvog kontakta, osim što smo isto izgradi ili da. Istom timu, znači nema, ono, ne znam, neke vrste saradnje među UI artistima koja, ili ste, ili vas projekti potpuno razdvajaju u radu? Pa mi imamo jedan call koji se dešava jednom nedeljno, gde se mi svi skupimo da pričamo o nekim novim dešavanjima u industriji ili samo da kukamo. Tako da sad, u zavisnosti od toga kakva je nedelja bila, tu nam se otprilike, mislim, nije da nam se tu završava kolaboracija, ali na primjer kada imamo neki problem na projektu koji neko ne može da reši, naravno dve glave su bolje od jedne, ako ih je 10, to je onda još bolje i mislim, pričamo, iako možda sad sve zavisnosti od toga na kom projektu radiš i tako dalje, smatram da opet možemo makar savetimo da pomognemo jedni drugima i konstantno smo u toku ko šta na čemu radi. Jer iako, na primjer, nas dvojica nikad nismo radili ni na jednom projektu, ja sam tačno znao koji deo Assassin's Creed-a će oni da razvijaju i oko nekih stvari sam ja njima postavljao pitanja kako su oni pristupili nekim stvarima koje bi ja mogao na svom projektu da rešim. Tako da komuniciramo konstantno, iako možda ne nužno direktno. A kako ide, na primjer, onda proces učenja ili, da kažem, razvoja, što kod nas u studiju, što uopšte u Ubisoftu, u smislu kao od koga kupite nove cake, tehnike, tajne zanata i slično? Pa prvo kad dođeš, ti nemaš pojma. I osim ako nisi prethodno radio u AAA-u, ali to se neko od tebi očekuje, jer ti kada dođeš, meni su to prvo rekli kao nemoj da se nerviraš, normalno je da ništa ne znaš, jer ovo su naše stvari, naši programi, naš način rada, niko od tebe ne očekuje da znaš da radiš. Čak i verujem kada bi neko seniorniji došao na tu poziciju, opet bi morao da ima neki proces akomodacije na novi projekat, na novu firmu, na novi pipeline itd. Tako da nekako Ubisoft je sjajan po tome što omogućava ljudima da rastu i da uče puno i sad od ono najobičnije komunikacije sa programerom, na početku možda naučiš puno kako oni aranžiraju te stvari iz koda koje se tebi pojavljaju na ekranu, šta ti od toga što oni tebi šalju tih informacija možeš da implementiraš, da li su to brojke, kako programer naziva brojku i nekako overwhelmovan si na početku, ali to se stabilizuje vremenom i prosto interakcijom s ljudima rasteš, da ne pričamo o tome da Ubisoft ima kurseva koji su baš napravljeni za to da nama posao bude lakši, imamo Udemy akantove koje isto možemo da koristimo, tako da generalno taj rast i razvoj je baš osnažen u ovom studiju. Luka, ti se slažeš ili bi dodao nešto za to? Ne bih dodavao, nego sad samo sam hteo da napomenem takođe u okviru samih timova, ti možeš da izabereš i mentora koji može da kroz 6 meseci koliko je zadužen za tebe da te prati na tom putu u karijeri ako hoćeš da naučiš neki novi skill u okviru studija, ne mora da bude ni iz branše iste, totalno nešto drugačije, ali to se nekako osnažuje u samoj kulturi firme, tako da da, imamo UI artiste koji pričaju sa game dizajnerima i game dizajneri im daju male testove koje rade kada stignu i kao generalno učimo jedni od drugih puno. Nekad ja samo ustanem od svojeg stola, dođem i kažem našem game dizajneru, e Stefi, daj vidim šta si radio, ili mene Stefi zove da dođemo da popričamo o game dizajnu, šta ja mislim o tome, šta bi ja promenio. Nekako baš, to mi je bilo jedno od pitanja koje sam postavio na intervju u ovom ulaznom u firmu, kako funkcioniše to kod vas, jer nužno rešavate probleme sa tehničke strane, on kaže nekad neke stvari rešimo, Nikola je rekao da neke stvari prosto tehničke stvari rešimo game dizajnom, na primer, i tako dalje, tako da svi smo nekako komunikativni po tom pitanju i free for all sistem, ono, kogod ima dobru ideju uvek može da sugeriš. Takođe i pomaže mnogo u samom i poslu, jer u što više branši si i što više pokušaš da se zainteresuješ za drugu poziciju, na primjer, slobodno podržava se da se smara programer, da ti on pokaže kao, ok, kako, zašto i to, jer samim tim
ti potencijalno možeš i njemu da olakšaš posao i sebi. Tako da nekako ja iz ličnog primjera uvek pokušam, ako je moguće, da stalno popričam sa game dizajnerom, da se upoznam sa featureom, i ako ja mogu nekako, ako vidim, ok, ovo će tehnički biti problem ili nešto, da mu ono, da ga nekako usmerim ka tome da malo popravi taj feature, ili da nekako drugačije ono što je već zamislio, da malo sprovedemo da bude izvodljivije, tako da. I da naravno se UX slaže sa svime tim. Naravno, da daju stamp of approval. Da, ovako, bojice ste mi odgovorili na sledeće pitanje, ali ja ću ipak da ga postavim, jer možete onda da ga, kao kažem, konkretizujete. Htio sam da pitam, pošto se bojice u jednom trenutku da su više navrata pomenuli programere i UX dizajnere, više puta nego game dizajnera ste pomenuli, okay. Pa me zato interesuje, je li to bilo kao slučajno, ili imate najveću saradnju sa ove dve, da kažem, vrste poslova, ili možda imate najveće izazove sa UX dizajnerima i sa programerima? Mislim da sa sve tri strane radimo podjednako, u zavisu toga se baviš više na projektu. Ako bi mogao kao po hijerarhiji, znači prvi da programer, pa UX, pa game dizajner, pošto game dizajner je generalno vezan za koncept sam i koncipira ideju samog fičera, UX je taj koji će da odredi kako će tok da fičera ide, i to jest kako će igrač da se kreće, lupam sad, kroz stranice neke, ili kako će da HUD neki element reaguje na informaciju iz gameplaya igrača, a programer i samim tim i mi kad integrišemo, mi smo odgovorni, ono, mi smo bukvalno u rovovima i čačkamo stvari u nadi da će nešto proraditi. Mislim, uvek proradi na kraju, ali da, to je... Pa, generalno UX je mnogo zanimljiva tema zato što ne mora nužno bude vezan za UI, ne mora da bude nužno vezan za gaming, mislim, korisničko iskustvo, to je kao user experience UX, samo ćemo ga sad nazvati korisničko iskustvo i nikad više u životu nisam tako nazvao, ali UX možda bude i u tome koliko je ergonomska ručka tiganja, do toga kako se krećeš u igri, ako je šuter u pitanju, koliko ti je jasno šta se dešava oko tebe, generalno iskustvo korisnika dok igra. I postoje ljudi koji se bave dizajniranjem tog iskustva, koje meni kao UX, kao tema, mi je generalno mnogo zanimljiva, pa gledam neke kurseve sa strane, istražujem, i stvarno kad sam video koliko to zapravo stvari zahvata i koliko oni, i ukoliko stvari u gamingu UX team treba da razmišlja, stvarno je nevjerovatna stvar. A sad, eto, da te pitam, da li, mislim, meni kao lajku to zvuči slično, ali da li su, osim sličnog naziva, UI i UX zaista slični, ili su... Uf. Pa, ti pričaj iz ugle UI-a. Da, da, da pričaš... ma ne, naravno, nekako ljudi mnogo olako to UI i UX, kao, to je kao upravo to. Isto, naš slična slova. Pa, to. Mislim, naravno, ti ako si UI artist, dizajner, kako god ćete vi to da nazivate u vašem sklopu stvari funkcionisanja firme, ti moraš da razmišljaš o UX-u. Ali UX je prva stvar koja se dešava posle, da kažemo, kreativnog razmišljanja game dizajnera. Jer UX, makar zavisno, naravno, sve zavisi od pipelina i kako stvari funkcionišu, UX postavi onaj najogoljeniji mogući funkcionalni prototip model koji će da se bavi isključivo tome dokoliko klikova će korisnik da dopre do nečega unutar igre, kakav je osjećaj kada se desi ovo ili ovo u igri, koliko je jasno, koliko je čitljivo sa prosto te funkcionalne strane, a onda je na strani UI arta da vide kako će to da izgleda, da li je to isprtilo art direkciju svega. Naravno, i mi moramo da razmišljamo o čitljivosti i tim ostalim stvarima, i mi razmišljamo o iskustvu korisnika, ali nekako bih tim redosledom bih rekao da stvari u većini slučajeva funkcionišu. Da nadodam samo na to, na primjer, primer iz produkcije, UX dizajn je uglavnom služi da što manje frustriramo igrača na navigaciju, kretanje kroz igru, a samim tim takođe da oni omogućavaju svojim izborima u dizajnu da sama igra bude dostupna što većoj publici. Znači, tu pogotovo veliki je akcent u skorije vreme na ljude sa disabilitima, tako da moramo da imamo uvek ovde
UX dizajn u vidu, u smislu kao kako će osoba sa color blindnessom da vidi ovaj UI, kako će da osoba ako koja ne vidi da u suštini čuje neke elemente. Tako da postoje sad mnoge tech stvari vezane za to. Ja sam lično na Ridersu radio na text-to-speech implementaciji, to jest za ljude koji imaju disability, pogotovo za vid, da mogu da čuju određene informacije koje se pojavljuju na ekranu. Tako da to je nešto što moramo konstantno da imamo u vidu. Mi kao UI koji uglavnom se brinemo za vizualne stvari, ali ponekad mi moramo da uskočimo i da damo sugestiju vezane za neke stvari koje se ne vide, a koje prate funkciju. Da, znam, mislim, baš sad za Miraž ima nekih specifičnosti što tiče tog accessibility momenta, to mi je drago da si pomenuo da postoji da znaju da je to kod nas jako bitna tema kada se radi game development. A recite mi, sad, nije slučajno ovo pitanje sledeće nakon što smo pričali o UX-u, ali koji su možda neki najveći izazovi sa kojima se suočavaju UI artisti u prilikom game developmentu? Pa, nekako mislim da je do toga da tu, mi smo nekako, mi dostavljamo završni deo komunikacije kada gledamo sa strane developmenta. Mi smo zadnja stvar koja se tu dešava za komunikaciju sa tim virtualnim svetom koji smo napravili i korisnikom, ali kad gledamo od korisnika, mi smo prvi, tako da s obe strane imamo na neki način težinu tu da smo prva stvar koja komunicira sa korisnikom i da smo poslednja stvar koja treba da deliveruje taj feature koji je započet u Word dokumentu od strane game dizajnera. Tako da sa te neke strane osjećaš pritisak tog finalnog poliša, tih finalnih detalja koji trebaju da se dese, ton igre adekvatno prikazan kroz UI, da li je ovo dovoljno čitljivo, će se ovo razumeti i sve te neke stvari koje su konačne i finalne padaju na naša pleća u odnosu na sve ovo što smo videli, jer na primer UX se bavi korisničkim iskustvom i oni nekako kroje to iskustvo kroz sled dobrih stvari i grešaka kao i svi mi, ali je na nama da imamo taj, naravno što se tiče UI mandata, da imamo taj završni push da sve to bude deliverovano i prikazano na adekvatan način. A to znači, pošto rekao si Luka malo pre da je UX onaj drugi korak u kreativnom procesu, u koji korak ili prilike kad dolazi onda UI? UI dolazi nakon UX-a, definitivno, jer bez dobrog skeletona i ideje džabe što ćemo mi da dodamo na mišiću, eto, da kažemo toj nekoj analogiji. A što se tiče nekih poteškoća tokom samih i samog posla i nekih izazova, mora se uvek uzeti u obzir da je UI bukvalno dizajn, ali pod određenim konstrentovima i ograničenjima, tako da problem je u tome što naravno svaka igra ima zadate i milestone, release date i sve, i mi uvek pokušavamo da što više toga bude u igri. I pošto sam imao iskustva sa dve igre koje su bile ono pri kraju produkcije, da kažemo, i u finalnim mesecima, znam koliko je bitno da sve bude maksimalno ispolišovano i zato u tom periodu je poprilično haotično samo i za artiste, i za testere, i za programere, jer sve mora da se dovede do standarda koji AAA i zahteva. Tako da, uglavnom, na kraju svake produkcije krećemo da za lokalizaciju, da bude dostupno svim jezicima mogućim, da vidimo kako to utiče na UI, da li dobro izgleda, da li ne, ako ne, bacamo se na to odmah, tako da ono, mesec dana smo se zabavljali sa nemačkim jezikom koji je širio panele, tako da ono, to su neke čari UI arta, ali to je i samo... I nemačkog jezika. Upravo tako, ali to se tek... Sa tim se tek susretne na kraju produkcije, ali inače ovako generalno deadline-ovi i nekako tehnički constraint-ovi su glavni, ono, da kažemo, izazivači problema u poslu. Dobro, da ne bude sada samo pričamo o izazovima, recite na primjer koji je već omiljeni deo dok radite na nekom projektu što se tiče vašeg posla?
Pa kad imam, na primer, mogućnost da razvijam feature u celosti, da se bavim saradnjom sa game dizajnerima, sa UX dizajnerima, da se bavim mockupima i da sve to razvijem sa te vizualne strane kako će da izgleda i da onda nakon toga dobijem priliku i da integrišem to u naš engine. Nekako taj moment gde imaš full odgovornost i zaduženje da se baviš jednim featureom koji na kraju možda kažeš e, sve što je ovde i kao radi je zbog toga što sam se ja iscimao i ne znam nije šta. I kada vidiš da sve te, nekako ja makar pogotovo na Skull & Bonesu, jer sam radio na nenajavljenom projektu i sad sam odjednom bio na igri koja treba da se šipuje i svaki piksel mi je bio onako malo frka, da li će da ispadne za dva piksela van dugmeta tekst ili da li će ova tekstura bude dovoljno jasna, da li je ovo dovoljno dobro što sam radio, jer to je ono finalno što ulazi u igru. I taj moment, to mi je bilo jako onako lep osjećaj kad sam nekako skapirao da je to samo još jedan dan na poslu i taj moment kada se opustiš i kad znaš, kad si siguran u to što radiš, to mi je baš bilo onako mnogo lepo, jer na kraju taj finalni polish je tvoj i ti možda staneš iza toga i da znaš da to radi zbog toga što si ga ti tako napravio. Dobro, bar za Skull & Bones možda budeš siguran to, pošto close beta je super prošla. Da. A Luka, ti neki omiljeni deo rada na projektu? Omiljeni deo, nekako i najispunjavajući deo koji sam sad skoro i osetio je kad sam ušao u Assassin's Creed Mirage i video neke stvari koje sam radio i da rade. Tako da to mi je bilo baš ono i bitno da vizualno dobro izgleda i da radi. Tako da kao u trenutku sam zastao i kao ok, ne mogu da verujem posle kao 14 godina od kad sam igrao prvi Assassin's Creed kojim se susreo da kao sad sam ja nešto doprineo toj franšizi. Tako da i sam development tog i feature na kom sam radio je prošao jako glatko i u tom trenutku sam imao taj osjećaj, ok, ovo će biti u igri, ovo će biti u igri i na kraju je stvarno u igri i izgleda super i funkcioniraš kako treba. Dobro. Pa, evo nas polako na kraju ove epizode i pomenuli smo već nešto kao neke savete i preporuke za ljude koji možda žele da se oprobaju u game devu. E sad, obojica ste negde rekli da ste došli, da ste imali malo iskustva sa game developmentom kada ste počeli raditi. Imate li neki savjet za ljude koji su sad već u nekom drugom gaming studiju želeli bi da rade na AAA projektima kao što se radi kod nas u Ubisoft Beograd? I što imate da poručite, na primjer, ljudima koji misle, ok, ja nisam ništa studirao i ne bavim se ovim, a možda imam talenta, da li mogu da se prijave za posao ovde i šta biste im, kao kaže, dali neki kao savjet da ih pogurate? Ako žele da apliciraju, treba da, mislim, iz mog nekog slučaja, da probaju da istraže malo o samom Ubisoftu, kakvi projekti na kojima smo radili igre, potencijalno naravno da uđu malo u igru, čisto da iskuse sa čime bi se susretali ono, na dnevnom nivou i takođe da ako je moguće da za portfolio spreme nešto slično što je ono već releasovano od strane Ubisoft na tom nekom nivou, dovoljno je čak i da pokušaju, ali takođe da se napravi neki case study gde njihova objašnjenja mi možemo da vidimo, to je njihov način razmišljanja i kako pristupaju u određenom problemu. To je nešto što mi se susrećemo na svakodnevnom nivou, tako da to bi nam značilo mnogo. Da. Plus ono čuveno stanje uma, strast prema igrama, da, to će absolutno biti veliki plus. Ne, to apsolutno. Da. Dobro, ljudi, hvala vam što ste bili gosti podcasta, hvala vam što ste nam dali sve ove informacije, znači da su meni da razgraniče neke stvari i šta je šta, a verujem da su značili našim gledocima. Vama hvala što ste gledali još jednu epizodu i lajkujte ovaj video ako vam se svidio, u komentarima pišite pitanja ako imate za naše artiste i vidimo se u sledećoj epizodi.